svake godine on imao novu i sve bolju i bolju zbirku da bi to je prunisao knjigom izabrane nove pesme koje je objavio kod Slobodana Pavićevića. On je inače i ranije objavio kod Slobodana koji je bio njegov stalni izdavač tokom 70-ih, 80-ih godina ovdje u Kragujevcu, a kad je došao 90-i neke iz Zenice, došao u jedan gladan grad gde više Pavićević nije bio u toj situaciji da mu pomogne, on je otišao iz Svetlosti, imao je sasvim neki nerešen status i Živodrag se našao u jednoj situaciji da nije mogao da realizuje svoje rukopise. Sećam se tog vremena, bio je neverovatno ljud, jalan i jedva smo nekako uspeli u tom vremenu gde nije bilo, tako reći, novca ni za hleb da objavimo tu zbirku Meduzina kosa u knjižnom klubu Katarine Bogdanović. Kasnije to išlo drugčijim i boljim tokovima. Svake godine on imao jednu recepciju i novu zbirku i mislim da je kao pesnik od zbirke Meduzina kosa pokazao jednu vrstu stvaralačkog razvoja koja kod nas nije tako retka stvar, koja nije tako česta stvar. Obično, on je sam za sebe ovde često govorio da je on pesnik jedne pesme. To nije tačno. On je pesnik mnogih pesama koje su sigurno ostvarene i to je primećeno ne samo ovde, nego i izvan Kragujevca. Kada je 1998. doneo svoju zbirku Skaradni vrt da je pogledam, ja sam bio dosta iznenađen jer je bila veoma otvorena. To je zbirka koja govori o ružnim stranama života. Neka vrsta popisa onoga što obično izbegavamo da priznamo sebi, ne tamne strane podsvesti. I to je neka vrsta njegovog odgovora na Bodlerovsko cveće zla, samo u ovom vremenu i ovoj eposi. Ja sam tu zbirku preporučio jednom beogradskom časopisu i privatnom izdavaču Miroslavu Lukiću i mogu da vam kažem da je Lukić ne samo objavio delove te knjige, nego da je Živodragove pesme, jer poslali smo mu i ovu izabrane nove pesme koje su međuvremenu izašle, da je uvrstio u svoju antologiju Nesebičan muzej, jednu prilično ekskluzivnu knjigu, bez obzira što je ona debela, jer to je zbirka, to je antologija srpske poezije 20. veka, potpuno drugčija, netipična za naše prilike. Mogu reći da je uvrstio 5 ili 6 Živkovićevih pesama. A da recimo Ofeliju nije uvrstio, nego uvrstio sasvim druge. I to će biti jedno sigurno iznenađenje za beogradsku čitalačku publiku, jer ta je knjiga naišla na značajnu recepciju u prvom i drugom izdanju, ovo je treće koje se pripreme i gde će biti Živkovićeva pesma. Kad je reč o njegovim rukopisima koji su ostali objavljeni, dakle, uz Skaradni vrt reč je još o rukopisu Laboratorija, koju je Živković izgleda započeo još davne 54. godine i moguće je da je radio na njoj sve do svoje smrti. Ona je potpuno različita od Skaradnog vrta. On se njoj ponovo vraća hermetičnom izrazu, ali rekao bih u svojim omiljenim temama. To je tema nekakve neostvarene ili nerealizovane ljubavi ili zabranjene ljubavi. Glavne ličnosti su je pisac, njegova draga koju on imenuje Fazila i cenzor koji se stalno meša i koji ne dozvoljava da dođe do kontakta i do neke ostvarenosti. Uopšte tema jedne neostvarenosti, pre svega ljubavi, ali dublje gledano i u metafizičkom smislu, ne samo u fizičkom, je dominanta Živkovićevog pevanja uz, naravno, teme smrti koju on smatrao jedinom pravom temom pesničkom. Taj rukopis su mnogi ovde dočekali sa gotovo ushićenjem. Demić, recimo, često čuo sam da govori kako je to za njega jedan najboljih rukopisa koji je ikad nastao u Kragujevcu. Ja smatram da je to zanimljiv rukopis, da je u njemu Živković došao do potrebe da dođe, da ospori logičku vezu između saopštenog i onoga što govori, onoga što pesnik zamišlja da treba da kaže. I on to imenuje kao idealom protiv jezika. Znači, on je došao do potrebe da piše ni o čemu. Nemojmo zaboraviti da je u književnosti najteže opisati prazninu. Jedna Hankeova knjiga se zato zove Užas praznine. To je teško ispuniti
i to ni o čemu je možda jedini pravi izazov moderne poezije, ukoliko gledamo njen razvoj, recimo nekdo Flaubera koji je hteo da napiše knjigu ni o čemu, pa evo do današnjih dana. U tom smislu gledam na Živkovićevo pevanje koje je inače po svojoj suštini, rekao bih, apokaliptično ili postapokaliptično, kao na jednu vrstu sveta koji treba da postoji iza fizičkog dovršetka ovog našeg sveta. On je pokušao da ostvari tu Malarmeovu viziju po kome će se sve završiti tom knjigom i hteo da doda svoju stranicu. Nemojte me pitati da li u tome uspeo. On i sam u uvodu te svoje zbirke kaže važno je ploviti, a ne stići na cilj.